Ćao dragi moji ljudi, ili što bi Jordanci rekli, merhaba, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem vlogu pričamo o jednoj mističnoj zemlji, punoj neotkrivenog blaga i kao što već iz naslova možete da vidite, danas pričamo o Jordanu. A ako se uveliko spremate na put, na pravom ste mestu, jer upravo danas ću vas provesti kroz sve one bitne stvari koje je neophodno da znate ukoliko se pripremate za put u Jordan. Ali pre svega toga imam jedno malo obaveštenje za vas. Postoje dva načina kako možete da podržite kreiranje ovakve vrste sadržaja na ovom kanalu. Prvi jeste da se subscribe-ujete, odnosno zapratite ovaj YouTube kanal, a drugi jesu jednokratne donacije putem PayPala kojim omogućavate da se što više sadržaja o putovanjima kreiraju na ovom kanalu. Verujem da ćete uživati u ostatku vloga, zato krećemo! Najpovoljnije ćete stići do Jordana uz Ryanair i Wizz kompanije. Aviokarte se mogu naći iz Sofije i Budimpešte. Ne zaboravite da uradite online check-in putem aplikacije 24 sata pre poletanja i to je ono što ja uvek napominjem kada govorimo o low cost kompanijama. Ukoliko vas zanima kojim putem sam ja išla i kako je sve to izgledalo, ceo putopis je sačuvan na Instagram profilu, pa tamo možete pogledati detaljnije o celom putovanju. Za ulazak u Jordan za državljane Srbije je neophodno imati vizu. Sad, nemojte to da vas obeshrabri jer se viza dobija veoma lako. Pokazat ću vam ceo proces kako izgleda. Neophodno je da boravite minimum 3 dana u Jordanu kako bi vizu dobili i ona košta 90 €, ali sa njom imat ćete slobodan ulaz u preko 40 turističkih atrakcija, što se možete složiti sa mnom je veoma povoljna opcija. Kao uslov ulaska u zemlju također je potrebno imati sa sobom i deklaracioni formular koji je obavezno treba uzeti 72 sata pre ulaska u samu zemlju. Za njega vam ostavljam link u opisu ovog videa do zvaničnog sajta njihovog ministarstva. Mnogo vas me je pitalo za iznajmljivanje automobila. Kada se budete prvi put vozili putevima Jordana, shvatit ćete zašto vam ovu opciju ne preporučujem. Najbezbedniji način da se krećete od mesta do mesta jesu taksi vozila koje su u ovoj državi veoma povoljni. Pored toga, ljudi su jako ljubazni pa uz malo cenkanje možete i dogovoriti odličnu cenu za duže relacije. Mi smo dobili vozača u smeštaju gde smo boravili pa nam je koristilo za prevoz iz jednog u drugi grad. Ali to je druga i duža priča, svakako sam vas i o tome detaljnije izveštavala kroz putopis. Sada ono što je po meni najglavnije, ono zbog čega bih se ovog momenta vratila u Jordan jeste njihova hrana. Ljudi moji, ti ukusi različite riže, začini, slatkiši, evo, ne znam šta bih vam rekla, ali ostavit ću vam par mojih favorita šta obavezno morate da probate u Jordanu. Mansaf, humus, baba ganuš, odnosno namaz od patliđana koji savršeno ide uz njihove tortilje, kebab i crni čaj sa žalfijom i nanom koji će vam biti ponuđen svuda gde god se budete kretali kao znak dobrodošlice. Što se tiče cena u restoranima, one su slične kao u Srbiji, valuta je jordanski dinar koji je jači i od eura. Prespavali smo u mestu Vadi Musa koji se nalazi nedaleko od Petre i tu smo bili smešteni u hotelu u kome smo u cenu noćnje imali i doručak. Mada ga iskreno koristili nismo, vidjet ćete zašto u samom nastavku. Način odevanja nije obavezan kao u drugim arapskim zemljama što se tiče turista, ali i ovdje se itekako nose abaje. Prvi susret sa njom imala sam još na samom početku ovog putovanja, još prvog dana, tako da mi je se san i ostvario da je probam. Cene njene zavise od kvaliteta, od kakvog materijala su napravljene. Prvi obilazak u nizu se dešava u Petri, odnosno Petra by night, što bi se reklo. Prvi put sam se susrela sa svetskim čudom ovdje i to noću. Magična Petra noću može da se obiđe ponedeljkom, sredom i četvrtkom i uz Jordan pas neophodno je da doplatite ulaznicu 17 jordanskih dinara. S obzirom da tokom dana Petra ima svoje radno vreme, ovo je jedini način da je doživite noću. Tu će se beduini pobrinuti za vaš boravak, skuvat će vam šolju čaja, slušat ćete tradicionalnu muziku i gledati izvedbu njihove predstave.
Moja preporuka jeste da ovo nikako ne izostavite iz svog plana jer je nešto što se doživi samo jednom i nešto što možete samo osjetiti kada ste tamo. A ja vam ostavljam par fotografije da vam nekako dočaram ovu magičnu Petru. Ulaz u nekadašnji grad Petra je besplatan uz jordansku vizu. Potrebno je samo da učitate kod i preuzmete svoju kartu u vizitorskom centru na samom ulazu. Kako se budete kretali ka jednoj od najpoznatijih građevina, svima poznata Trezor, imat ćete prilike da za nekih 20 minuta hoda razgledate i upoznate kanjon. Preporuka je da vodu uvek imate sa sobom i nešto malo od hrane, udobno odeće must have naravno, a kako biste izbjegli gužve, krenite što ranije u obilazak, negde oko 6 sati izjutra. Kada stignete do Trezora, znajte da to nije jedino ono što ćete vidjeti ovdje. Odvojite bar 2 dana da istražite Petru i upoznate beduinski život, jer upravo tamo imat ćete prilike da osjetite energiju i doživite Petru na pravi način. U narednoj epizodi pokazat ću vam sve lokacije koje treba da obiđete u Petri i to kako izgleda jedan beduinski dan, a da bi prvi došli do naredne epizode potrebno je da se pridružite zajednici na Patreon platformi. Link vam ostavljam u opisu ovog vloga. Vidimo se uskoro. Ćao ljudi! Bye! Puno i neotkriveno. Ti je leti oko glavu. Meni treba onaj idiot ovdje da stoji, brat. Preporučujem. Odvojite bar... Vidimo se. Ne vidimo. Sad ću da izađem iz kadra, sad ću da ne stanem, sad ću da se vratim.